odmah dolazimo i do još jednog glavnog gosta na našoj žurci. Dobar dan, gospodine Šešelj. Dobar dan. Pa vi ste došli već neko vreme ovde. Recite mi, kakva je atmosfera, kakav je ambijent, jel ste zadovoljni s ovim što vidite? Pa atmosfera je prezadovoljna sam, a drago mi je da je došlo i do ove proslave otkrivanja informativne televizije. Želim da ta televizija što pre dobije nacionalnu frekvenciju. A krenula je krupnim koracima. Pored portala i novina, ovo je da kažem sve to trojstvo koje se nadovezuje i ta televizija i koja će možda da ostvari, sigurno će da ostvari i efekte na tom medijskom nebu. Recite mi da ste probali nešto od ove hrane ukusne koje sam spremao. Dobao sam sve i sve je bilo odlično. I pečeni vo na ražu. I pečeni vo i svadbarski kupus. Sve sam probao. Najbolji su sir i kajmak. A ovo je taj kraj. Tako je, to sam baš htjela da vas pitam. Šta je vaš favorit? Gibanica, kupus ili pečeni vo na ražu? Pa, kajmak i sir. Pa namazani na hleb i kajmak namazan, a se sir tek. Ja ste znali da je u gibanici ima kajmaka? Jesam, jeo sam gibanicu. To je prava ova, kako ste rekli, iz ovih krajeva. Da, da. Prava četnička. Tako je, 1,20 m. Recite mi, jel ste prvi put ove godine tu? Može, naravno, izvolite. Prijatelji. Opa, znam vas televizija, ne znam da smo se upoznali nekada. E, pa to je lepo. Ja bi vas prepoznao da niste s tim tamnim naočarima. Ali sam se htjela da spoznaju. Prijatno. Eto, imat ćete prilike da se družite i sa našom poznatom zvezdom, Anom Nikolić večeras. Dosta je poznatih ljudi ovde generalno. Matur sam ja za druženja sa zvezdama. Zašto tako mislite? Ja se družim s knjigama. Pa dobro, sa knjigama ste se dosta dugo družili, možda malo treba da promenite sad. Sad, u ovim godinama. Kako? Nikad nije kasno. Šta bi mi žena na to rekla? Ovo je čisto ovako druženje radi zbog veselja, nema tu nikakvih zlih namerna, što se kaže. Recite mi, nisam vas pitala još da li je ovo prva godina ovde da ste sa nama ili ne? Da, prva godina. I Nažalost, nisam ranije dolazio, iako sam svaki put uredno pozivan, bili su neki razlozi koji su me sprečavali. Da u buduće neće biti tih razloga koji će vas sprečavati? Nadam se, ako me budu pozivali, da ću redovno dolaziti. I imam još jedno pitanje, pre nego što završimo ovo uključenje. Od sve ove muzike, da li imate nešto što biste vi poručili da volite da čujete sada, da nazdravite uz to? Pa ja sam već naručivao četničke pesme čim sam došao. Čuli ste valjda? To sam čula, kako da ne. Sad bi naručio ako neko zna da otpeva kad se vojska na Kosovo vrati. Znate kako ide ta pesma? Ječam žela, Kosovka devojka. Kako da ne znam? Ne znate. Ječam žela, ječ mu govorila. Ječam žito, seme plemenito. Ja te žela, a ja jela. Junački te konji pozdrani, konji hrabre srpske vojske. Kad se vojska, Kosovo vrati. Kad se vojska pričesti u samodreži crkvi, kad se konji napoje na reci Sitnici. Ne stanom i tako dalje. Znala sam početak, možda delovalo mi je poznato, ali definitivno. Neku komunističku veziju. Kao... Koja to sestra više sebi želi svatoje nego svom bratu? Ne postoji takva sestra. Komunistička pesma. To treba što pre isključiti iz svih programa. A ovo je prava, originalna. Kad se vojska na Kosovo vrati. Pravu ste, proverit ćemo da li neko od muzike zna da otpeva tu pesmu. Pa možda Zorica Marković, pitajte nju ili neko od ovih zelih pevača. Da učinimo i vama to zadovoljstvo da čujete ovu pesmu ovde kod nas, premijerno na žurci u Rosićima. A eto, ja vas ostavljam još malo da odmorite ovde i eto da uživate u ovoj dobroj atmosferi. A mi se vidimo uskoro. Da, po šatorom je malo toplije nego na polju. Da sam znao, ranije bi tražio mesto van šatora. Ali da je čovek u pamet do kad je kod, kad je sve bi drugačije bilo. Verujte mi, vi ste odličnu odluku napravili zato što za par sati će biti toliko hladno da ćete morati da bežite po šatoru. Meni to noća ne smeta, ali velika temperatura mi smeta. Ovo će biti još par sati, sat, dva i pol ćete moći da uživate kao da su jutarnji časovi. Dobro, ja sam već ovde skoro 3 sata.
to je malo. Daj me da idem. Boga mi, to je malo, ništa bez 5 sati pa na gore. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Pa se čujemo uskoro da vidimo ko još dolazi kod nas i kakva nas žurka ovdje očekuje do kreveća.